Kale je moj stari poznanik. Mi smo još od 98. čini mi se, 98. smo se prvi put upoznali, 99. sam tokom bombardovanja s njim snimio kratki film Gospodar vremena, da se on prvi put zapravo predstavio kao Gospodar vremena. Imate na YouTube-u Gospodar vremena, film 5 minuta. Ovo prvi put čujem. Da. Ja gledam danas Kaleta ovaj kanal. I on je još tada pokazivao veliku želju za javnim nastupima. Stalno je tražio da ima svoju publiku i onda je nalazio u gradskom prevozu. On uđe u autobus i priča: ljudi, probudite se, jedi buraniju čoveče, bogati imaju, a siromašni nemaju, i tako neka socijalna priča. I onda kad je došao YouTube, on je tu našao svoj medij. Tako da Gospodar vremena je uvek imao potrebu da se obraća ljudima i on je jedan od tih čarobnih tipova koji čine metropolu. Tako da mislim da je Beograd bogati za jednog Gospodara vremena i neki živi zdrav. Jeste, vidite kad ono, znači ja gledam danas, onaj legendarni video, možete i to. Ma ima. Ko te brate išta pitao. Nisam ga odavno video, po Beogradu skitao. Ali ću ga pozdraviti kad ga vidim. Da, i mislim da ima, evo, sad bez zajebanci, I think možeš provjeriti na YouTube-u Kale Gospodar vremena koliko ima pretplatnika. Znači on ima brutalno jak kanal, ali to je bez zajebancije, znači, ali brutalno jak kanal. Uspio je. I čovjek vidim u videima da se uopće ne zna monetizirati, evo, ako mu neko može pomoći, znači, on bi mogao zarađivati ozbiljno novaca, doslovno, evo, kažem, jako mi je drag i vidim da onako živi jako teškim životom i čovjek s tolkim brojem pretplatnika bi mogao zarađivati ozbiljne novce. Sinke, možeš provjeriti, molim te. Ali njegov je izbor, on... ima neku dijagnozu, ali on nije nesposoban, on je fizički potpuno, on je, ali njegov je... 250, ima više pretplatnika nego mi. Pa da se znači, zamisli. O čem pričamo, kožiš? I on bi mogao to monetizirati, znači ovo sad, evo Kale, ako će ti ko pokazati, stari moj, mogao bi ozbiljne pare zarađivati. Pa ti njegovi mladi fanovi koji ga gledaju na YouTube-u treba da mu pomognu da ga... Pomozite čovjeku i zaradite, uzmite i vi love i zaradite ono love, da čovjek ima... Žao mi je te nekad vide, baš vidim da oskudno živi, a mogao bi... S tim brojem prevoda i brojem fanova, jebate, kužiš, bez zajebancije, ono, i drag mi je, stvarno mi je drag, ono, baš je legenda, jebiga.